sad radiš? Evo, nakumpao sam i namještaj sedi. Uzeo sam učešće u projektu izviđača koje je odobreno od Ministarstva odbrane, koje je dodelio izviđačima određen broj gumnih čamaca u cilju čišćenja naše reke Mlave na mestima gde ne može da se priđe obalom. Prvo smo napravili jedno predavanje o ponašanju na vodi, kao i o bezbednosti. Možemo da primetimo da svako dete koje ulazi u čamac ima prsluk za spašavanje i to je jedna od glavnih uslova da bi učestvovalo uopšte u vožnji čamcima. Ja bih hteo da pohvalim izviđače zbog ove akcije, zato što mi kao grad sa rekom nemamo nijednu aktivnost na vodi i ovo je dobra stvar da deca mogu da se upoznaju sa vožnjom čamcima, a samim tim i da koriste našem gradu da očiste reku Mlavu od prljavštine koja se nagomilava svakim danom. Pozovem sve roditelje da svoju decu priključi izviđačima, zato što ovde ima dosta stvari sa kojima oni mogu da se susretnu, a do sad nisu imali iskustva i mislim da je ovo jedna odlična organizacija gde se deca socijalizuju i druže. Teško voziti čamac? Pa ovi čamci dosta imaju, dosta su podložni uticaju prirode u smislu vetrova i struje i dosta je lakše na mirnim vodama kao što je sad ovo jezero upravljati s njim, dok kada se vozi po Mlavi to je malo teže zato što ima struja koja dosta utiče na čamac i onda je malo potrebno neko ko bolje upravlja veslima i ko je malo jače. Postoje li mogućnost prevrtanja? Pa uvek postoji mogućnost prevrtanja, ali mislim da u ovom svojstvu kome mi koristimo čamce, ona je minimalna, zato što ovo nije neka, kada kažemo, trka čamci, nego je više neko oprežno voženje gde je cilj čišćenje Mlave, a i neka rekreacija deci da bi oni uživali na vodi i zabavljali se. Znači, vožnja bez straha? Pa tako nešto, možemo tako da kažemo. Mislim da je učinjeno sve što se tiče bezbednosti i normalno to je na prvom mestu.
da deca budu maksimalno obezbeđena.